Suzy, zašto si napravila origami? Imamo izazov sa crtežima, to ne valja. Jo. Emma, imaš divan crtež, ali tvoja mačka uopšte ne liči na Cicu. Ne valja. Ali tako sam se trudila. A Lili je nacrtala zaista lepu mačku. Cico, jel ti se sviđa? Da, sviđa joj se. Lili, čestitam, ova maca je tvoja. Juhu, naravno, jer sam najviše htjela da je dobijem. Pa, Cico, sad ćemo živjeti zajedno. Hranit ću te, mazit ću te. Daj mi da je pomazimo. Ne, moja je. Zar ne vidite, plaši se vas? Mislim da hoće da se igra, ali sa čime? Napravit ću joj sama igračku. Devojke, pripazite na Cicu dok ja budem pravila igračku za nju. Joj, kako boli. Zašto si to uradila? Ovo je za Cicu. Samo želim da napravim igračku za nju. Mora da se igra sa nečim. Gotovo. Pa, Cico, jel ti se sviđa? Wow, kakva dobra igračka. Hoću ja da se igram. Nisam znala da ima takva